Veoma topao vazduh ostaje iznad našeg regiona, pa će i danas temperatura biti tropska. U najtoplijem delu dana ponegde i do 35 stepeni. Biće pretežno sunčano, a tek u kasnim poslepodnevnim satima usled lokalnog razvoja oblačnosti, ponegde je na jugu i istoku zemlje moguć kratkotrajni pljusak praćen grmljavinom. Veoma toplo biće i tokom vikenda. U Srbiji danas pretežno sunčano i toplo. Posle podne i uveče na istoku i jugu zemlje ponegde će biti uslova za kratkotrajnu kišu ili pljusak praćen grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 33 stepena do 35 stepeni.